traversant le pont, j'ai vu cet endroit, cette tour un peu abandonnée. Donc je me suis renseigné, j'ai demandé à des gens autour de moi ce que c'était. La plupart ne savaient pas. Quelqu'un m'a dit que c'était un camp de prisonniers. Comme il y avait très peu de documentation, j'ai décidé d'en savoir un peu plus. Et un jour, pour revenir, j'ai pris le taxi et j'ai dit conduisez-moi à Saint-Michel. Il m'a conduit à la. Saint-Michel, ça signifie le parc des expositions. Et il m'a conduit au nouveau bâtiment qui se trouve loin sur la Save. Et je lui ai dit mais non, non, ça ne m'intéresse pas, je veux aller aux anciens bâtiments. Et il m'a dit tu vas chercher ta bagnole, la police a enlevé ta bagnole parce que la fourrière se trouve juste ici derrière. Je lui ai dit non, mais qu'est-ce que tu vas faire à Saint-Michel? Il n'y a rien à voir à Saint-Michel. Évidemment, ça a suscité mon intérêt. Mmh. Voilà, de fil en aiguille, j'ai commencé un peu à découvrir l'histoire. C'était un peu de même, il y a 87. Radila sam u Sivu 1, u Sivu 2, u Sivu 3 i posle sam putem molbe, onda je pisala da mi dozvole da ja ispregrađujem. Tu je bilo kupatilo za sve omladinske brigade koje su radile onda. A samo je jedan bio tuš. I oni su se svi povukli, imali de, ja nisam imala de. Nisam imala šta da jedem. Najviše zbog toga sam ostala. I ja sam napravila, evo baš sad sam malo i nezgodno obučena, ne mogu da ti, nisi bar tu bliž, jel radiš već? Da. Jel radiš? Da. U Beogradu, novinar. Dobro, znam, taj običaj ne smije se da kaže, ja mrtvo ladno mogu da kažem svima. Da, da. Ja sam radila sa Žikicom Špancom, a vi znate ko je Žikica Španac. I on se sa mnom školovao zajedno. Vi ste odavde, živite ovde? Ja nisam rođen ovde, ali živim ovde već 30 godina. 30 godina? Da, da. Pa inače, ja sam rođen tamo sa juga, ako si čuo za Leskovac. Leskovac, da. Paprika. Da, paprika. Paprikari, jeste, jeste. Pljeskavice. I pljeskavice. Roštiljada. Da, da, ljuta kako treba. E, ljuta. Dobro, hvala vam. E, vidimo se. Prijatno. Здрасте! А что вы на телевизии? Махина! Выдвусти! Le Casablanca, c'est là. C'est juste là, la petite porte. Et c'est quoi le Casablanca? Vous voyez, il y a des caméras là, juste au-dessus. Oui? Ben là, c'est cette fameuse boîte. On passe à la télévision, là. On passe à la télévision, là. Peut-être qu'avec un peu de chance, si vous venez ce soir vers minuit, 1h du matin, vous verrez ah ouais des gros 4x4, des garçons. Oui, peut-être. Des vitres fumées, en teint. C'est très chic, hein, c'est des matériaux, ah ouais, mais c'est très chic. Mais c'est. Il y a des turbofolk là-dedans et tout. Non, comme c'est ça, Rome. Hein, Rome. Ah, c'est Rome. C'est Rome. C'est un peu le problème. C'est vraiment le problème d'aujourd'hui. Qu'est-ce qu'on en fait?
Znači, 1938. godine i ovdje je nastao sajam, zato se ovo zove Staro sajmište. Traje kad je izbio drugi svjetski rat, 1940. godine, ovo je bio koncentracioni logor. Ne, nije ni tako. 41. možda, gdje su stradali Jevreji, Srbi i Cigani. I do 45. godine, znači ovaj sajamski prostor, znači ova centralna kula, preko puta tamo je češki paviljon, pa italijanski paviljon, to smo mi kasnije saznali da je to bio neki Mussolinijev arhitekt. Pa postoji Spasićev paviljon i turski paviljon i kod nas su bili ovdje njih dvoje iz jevrijske organizacije Simon Wiesenthal, kako se zove, i rekli su da ova kula nema šansone da se rekonstruiše, nego da će da se rekonstruiše nemački paviljon. Međutim, mi smo sad u velikom problemu, recimo Kuzmanović, moj kolega, konzervator i mi ovde, da u stvari pare koje su bile dodeljene da se rekonstruiše kula, nema šansone da se rekonstruiše kula. Rekonstruisat će se nemački paviljon tamo gde rade Končar. I sad nama nije jasno zašto sad nas, Kuzmanovića, mog kolegu i mene i moju životnu sapaticu iseljavaju odavde. Zašto? Kojim povodom? Danas su došli ovde da menjaju brave na ateljejima, iseljavaju umetnike iz ove legendarne kule. A odvešću vas gore, da vidite, ona ima, kad gledate od ozgo, ona se zove kula zato što ima oktagon gore. A oktagon je simbol Vavilona. Zato se ona zove kula. I onda je 51. godine Moša Pijade, koji je bio političar, slikar i novinar, dodelio umetnicima, znači ovu kulu, češki paviljon i italijanski paviljon na korišćenje slobodnim umetnicima. I moj kolega je kasnije došao, ja sam od 51. godine, sam imao dve godine, kad su me doveli moji roditelji umetnici. Eto vam je istorija koja traje do dana današnjeg. E sad je problem kule, o čemu pričamo, sad je odjednom kula opasno poživio. Do 49. godine možete da objavite, a i ne morate. Ovde je bio koncentracioni logor za Volksdeutschere, za Srbe nemačkog porekla, koji su držani ovde do 49. godine, pa su ih poslali u Južnu Nemačku. Ja sam našao, pošto ja imam neke veze sa, imam veze sa tim ljudima, u Južnoj Bavarskoj. To mesto se zove Sindelfingen, pošto ja imam i nešto nemačkog u svom poreklu, ja sam iz Vojvodine. Ja sam njih našao tamo, njih su sve
oni su držali ovde njih mesecima, ali niko to nije hteo u štampi da objavi. Ovaj deo bivše Jugoslavije na kome se sad nalazimo bio je pod nemačkom okupacijom, iako je administrativno pripadao Hrvatskoj, do oktobra 1941. godine, kada je i formalno postao deo Hrvatske. A ovaj prostor na kome se nalazimo, prostor Beogradskog sajma, bio je na teritoriji grada Zemuna, odnosno na teritoriji nezavisne Hrvatske države. Tako da je granica bila na sredini reke Save, stoga će u nazivu logora sve vreme egzistirati ime Zemun, ime grada Zemun, zato što se ovaj prostor nalazio administrativno na teritoriji grada Zemuna, koji je bio deo Hrvatske države. To je malo donekle komplikovana situacija na prvi pogled, međutim, kako su nemačke snage vodile glavnu reč, nije bilo problema da se ovaj prostor iskoristi kao mesto nemačkog logora. Kao što je poznato, u leto i jesen, naročito u jesen 1941. godine, u Srbiji, dakle na nemačkom okupacionom području Srbije, izbio je veliki ustanak. Dakle, to je bio svakako evropski fenomen. Za nemačke snage u Srbiji to je bilo veliko iznenađenje. Za Hitlera nije bilo dileme da takav ustanak mora da bude uništen najsurovim sredstvima. General Beme, koji je lično Hitlera imenovan za komandanta kaznene ekspedicije, sa svojim snagama je
počeo internaciju i streljanje hiljada i desetina hiljada ljudi. U vrhu Nemačke okupacione uprave Srbije doneta je odluka da se interniraju svi jevrejski muškarci. Oni su internirani u jednom novom logoru, dakle u vojnim objektima na autokomandi u delu Beograda koji se zove autokomanda, u takozvanim topovskim šupama. Dakle, iz tog logora odvođeni su Jevreji, delimično i Romi, koji su zajedno sa Jevrejima internirani, ali u manjem broju, naravno. Dakle, u tim masovnim nemačkim streljanjima, osim Srba iz drugih logora, iz sela i gradova, ubijani su i Jevreji koji su internirani u tom logoru. Tako da su oni tokom oktobra, novembra, do početka decembra faktički svi ubijeni. C'est en l'hommage des 40 000 victimes du camp de Starostoï Mishté, ouvert en 1941 par la Gestapo. Ovaj deo muzeja, cijel naš muzej, naša postavka je napravljena kao vremenski hodnik. Ovaj deo pokazuje jedan deo jevrejske materijalne kulture, zapravo pokazuje arhitekturu i sinagoge, spoljašnjost i unutrašnjost različitih sinagoga u raznim srpskim i uopšte eks-jugoslovenskim gradovima. Ovaj deo naše postavke je etnološki deo i pokazuje jedan manji deo naše takozvane judaika zbirke, koja je vrlo specifična. Ovo su originalni eksponati, logorska odeća, sačuvana konzerva sa otrovnim gasom, pitanju je Auschwitz. A ovo je sapun od ostataka ljudskog tkiva. Ovo je bombardovano sajmište kad su angloameričke, kad je angloamerička avijacija bombardovala Beograd pa pogodila sajmište, a evo ga i snimak jedne od ovih zajedničkih grobnica koje Nemci nisu uspeli da kamufliraju. Ovaj deo je posvećen partizanima, učešću Jevreja u partizanima i u oslobodilačkom ratu. Samo da pokažem, ovo je Moša Pijade. On je bio prvi čovek do Tita i on je bio predsednik Narodne skupštine odmah poratne Jugoslavije. Bio je izuzetno voljen od naroda. Narod ga je jako voleo, bio je divan čovjek. Thank you.
aujourd'hui, c'est le centre de Belgrade, parce que d'un côté, c'est la nouvelle Belgrade, de l'autre côté, c'est l'ancienne ville. Mm-hmm. Mais je connais cette histoire depuis très longtemps, parce que mon meilleur ami, Philippe David, avec qui je travaille sur tous mes scénarios, il est plus âgé que moi, il a 72 ans maintenant. Et c'est un petit peu son histoire, parce qu'il a eu un an quand la guerre, la Deuxième Guerre mondiale a commencé. Et les parents, ils l'ont caché dans un village serbe parce qu'ils sentaient que le mal s'approche. Mmh. Et malheureusement, toute sa famille était tuée ici. Comme ça, je connaissais cet endroit et toute l'histoire tragique de cet endroit. C'est peut-être le seul endroit de Holocaust dans l'Europe qui n'est pas reconnu. Reconnu. Même à Belgrade, très peu de gens savent qu'est-ce qui s'est passé ici. Quand j'ai tourné mon film, il y a un dialogue entre le vieux professeur qui découvre que toute sa famille était tuée ici, ses parents, parce qu'il ne savait pas ça. Il dit dans le musée juif, quand ils comprennent, qu'il ne savait pas trop. Et l'équipe m'a dit, mais tu ne peux pas laisser un dialogue comme ça, ce n'est pas possible que quelqu'un de 70, 12 ans ne sait pas qu'est-ce que s'est passé ici. Et j'ai dit, bon, j'ai arrêté le tournage, on est sorti dans la rue, et j'ai arrêté plusieurs gens. Une quinzaine de personnes âgées, moins jeunes, etc. Seulement deux ou trois, ils disaient un camp pendant la guerre. Mm-hmm. C'est tout ce qu'ils savaient. C'est-à-dire, cette ignorance, ça me blesse quelque part. J'ai vraiment honte que ça, c'est pas un centre mémorial comme Yad Vashem. On n'a pas l'argent pour ça, mais au moins cette tour, qui est le symbole de Staro Sajmište, ils peuvent l'aménager, faire un petit musée de... Parce que quand même, 6500 juifs étaient morts ici. Et en tout, 23 000 personnes, je crois, ou 25 000. Après, quand le camp était de 1941 au mois de décembre, en 4 mois, ils ont tué tous les juifs dans le camion de gaz gazé. Et après ça, c'est devenu un camp de passage pour toutes les antifascistes. Oui, voilà. C'est un film, je crois qu'il peut réveiller les consciences des autorités pour qu'ils fassent quelque chose ici. Voilà, c'est ce que j'espérais. Mais de moins en moins. Ils disent toujours, après le petit scandale, que voilà, nous on va faire ci, on va faire ça, et il ne se passe rien. Voilà. Aussi, ce film, il est dédié aux victimes, ces gens-là. Au moins, s'il n'y a pas un vrai monument ici, il reste ce film. C'est une forme de sépulture un petit peu. Exactement, aussi, exactement. Tu sais comment chez nous on dit, pour un mot, on fait comme ça, ça se passe. C'est pour ces morts-là. Kada je logor postavljen na sajmištu, jer prvobitno Nemci su imali plan da takav jedan ogroman logor smrti i koncentracioni istovremeno postave blizu Sremske Mitrovice. Međutim, to područje je bilo podložno poplavama i onda su se predomislili i onda su odlučili da logor naprave u stvari u objektima
koji su pripadali takozvanom jel sajmištu, odnosno stvari Belgrade Fairground, koje je bilo izuzetno moderno i zamišljeno na jedan sasvim drugi način da bi postalo mesto strave i užas. To vi znate, bombardovanje, nemačko bombardovanje Beograda je bilo užasno i neki od tih objekata na sajmištu su bili oštećeni, što će posle da izazove strašne probleme kada počnu ljude tamo da smeštaju, a zima u toku. Ja bih samo dodala ovo što je rekla Miroslava, to da je bilo naređeno da se do 30. maja 1941. godine napravi spisak svih Jevreja i njihovih supružnika koji prema naredbi vojnog zapovednika u Srbiji da prijave svoju imovinu. I ovdje je spisak od 3494 čovjeka koji su bili najčešće glave familija, nisu to članovi, nisu deca, znači možemo skoro sa 4 puta pomnožiti ovaj. Međutim, ja bih htjela ispričati, pošto me dokumentacija jako zanima, to je moj posao, jedan poseban slučaj. To je priča o Hildi Dajić, jer je ona poslala 4 pisma, dakle dan pre nego što će bolnica biti odvedena, jevrijska bolnica, sva na sajmište, to je u martu 1942. godine. Onda je napisala ta pisma i zapravo opisala situaciju na sajmištu, iznutra. Kada je polazila njeno prvo pismo njenoj prijateljici Mirjani Petrović, koja je još živa, moram reći, 20. godište, i Nadi Novak, puno je entuzijazma. Ona očekuje da će biti povoljni uslovi i da će moći tamo da... To su njena pisma u kojem je, na kraju ona završava, mi smo roblje zarobljeno. Ta dama je rođena 21. iako piše negdje 22. mislim ovdje, moguće da je 22. u Beču, od beogradskih roditelja, majke Auguste i oca Emila. I bila je studentica arhitekture kada je odlučila da postane bolničarka u jevrijskoj bolnici. To je njena 20 godina. Evo tu ima više njenih fotografija, ima u knjizi Jaše Almulija jedna sjajna fotografija. Ne mogu je sada naći, tu je ona. Aha, sa svojim prijateljicama. Evo je ovdje u svojoj gimnaziji, ali to je ova. Tu je prepoznajemo. Nije nam lako bilo doći do saznanja koja je ona tu. Je ne sais pas ce qu'elle est devenue après la guerre. Šta je ona posle rata? Šta se desilo? Strada, ubijena na sajmište. Elle est à sajmište. Elle était volontaire dans l'hôpital. Elle est venue au mois de mars avec les malades. Došla je sa bolesnicima na sajmište i njih su stavili u dušegupku, u ovo auto, i zato njena pisma idu od entuzijazma do tragičnog pojma. Mislim, ona je bila mlada, naivna. Otac je vice prezident bio predstavništva jevrejskog kojeg su Njemci izabrali da bi preko njih opsluživali Njemce. Sasvim lepa zgrada. I odatle su u martu izvukli sve bolesnike. Naime, nije Jevrejima bilo dozvoljeno liječenje u javnim bolnicama. Doktor Eškenazi je bio jedan od ljekara u toj bolnici. Nekako izvuče se pre vremena i otišao u Ameriku. I onda je napisao svoja sećanja na to sa svim ovim popisima. To je jako ovako zanimljivo. Postoje ljudi, bili su ljudi, sad su i oni pomrli, koji su vidjeli kada su odvodili te jadne, bolesne ljude na sajmište, a onda u dušegupku. Oko 32.000 ljudi je prošlo kroz taj logor od recimo maja 42. do 44. godine, do aprila 44. I pritom su oni... Ukoliko nisu bili ubijeni na licu mesta, a to se dešavalo i to relativno često, oko 11.000 tih ljudi
je ubijeno tu od batina ili je streljano. Ostalih 20 i nešto hiljada je poslato, deportovano je na težak rad u Nemačku i u Norvešku. Rešenje za nemačku komandu u Srbiji bilo je da se da iz Berlina bude upućen kamion gasna komora u Srbiju i da Jevreji iz logora na Sajmištu budu ubijeni u samoj Srbiji. I u drugoj polovini marta 1942. godine u Beograd je stigao zloglasni kamion gasna komora sa dvojicom obučenih SS podoficira. Od 18. do 22. marta 1942. godine kamion gasna komora je na putu od bolnice do pripremljenih raka u Jajincima, na vojno strelištu u Jajincima, ubio sve bolesnike i bolničko osoblje bolnice, jevreske bolnice u Beogradu. Postoje svedočenja o tome kako je izgledao sam proces ulaska zatočenika u kamion gasnu komoru i šta se dešavalo sa njima. Jedna zatočenica po imenu Hedviga Schönfein, inače švajcarska državljanka, koja je preživela zahvaljujući tome što je švajcarska državljanka, bila inače udata za Jevrina koji je ubijen u logoru na Sajmištu. Dakle, ona je opisala kako je izgledao sam proces, kako izgledalo kada bi taj kamion ušao u logor. Ljubazno bi zamolio već odabrane zatvorenike da uđu u kamion. On je bio veoma prijateljski nastrojen, pokazivao je ljubaznost, pogotovo prema deci koji je delio bombone. Inače, zatvorenici predviđeni za transport, po znacima navoda, bili su zamoljeni da svoje stvari, da spakuje svoje stvari i da naznače svoje ime na stvarima. Njima je rečeno, naravno, da idu u drugi logor. Čak pre toga komandant logora, Herbert Andorfer, im je podelio pravila tog novog logora. Dakle, zatočenici su bili ubeđeni da idu na nešto bolje, da će otići iz logora u kojima su uslovi života bili izuzetno teški. Tako je. Dakle, Herbert Andorfer, komandant logora, je bio inače skoro da se sprijateljio sa pripadnicima jevrejske uprave, koje, dakle, postojala, kao u svakim drugom logoru, postojala uprava koja je brinula. Prema dokumentima možemo da pratimo kako su potrebe logoraša, recimo za naočalima ili za nekim drugim potrebama, odjedno počeli da se ispunjavaju. Nemačka komanda i svi pripadnici nemačke uprave logora su postali mnogo ljubazniji nego ranije. Međutim, pokazalo se da su logoraši odlazili u nepovrat, da nikakve vesti od njih nisu mogli da se dobiju. Međutim, pokazalo se da su logoraši odlazili u nepovrat, da nikakve vesti od njih nisu mogli da se dobiju. Sa njima bi uvek išao i neko od osoblja jevrejske bolnice. Naime, u samom logoru bilo je organizovana i bolnica za Jevreje i sa apotekom. Stvari zatočenika su bile obeležene imenima zatočenika i to je takođe
one su išle, bile upućivane drugim kamionom i to je takođe doprinosilo uverljivosti priče o tome da oni idu u drugi logor. Šta se u stvarnosti dešavalo? Po izlasku iz logora, kamion sa žrtvama bi prešao preko pontonskog mosta, preko reke Save, preko šire, možemo reći, centra Beograda, ka 10 km udaljenom vojnom strelištu u blizini sela Jajinci. Zatvorenici iz drugog beogradskog logora na Banjici već bi bili pripremili, iskopali bi rake za žrtve. Mrtve žrtve bile bi tu istovarane i zakopane. Pošto bi zakopali mrtve iz logora na Sajmištu, zatočenici bi takođe bili ubijeni kao nepoželjni svedoci. Dakle, početkom maja 1942. godine, jevrejski logor je faktički najveći delo prestao da postoji, a poslednje grupe su odvedene 10. maja 1942. godine. U to vreme su već počeli da pristižu nove velike grupe zatočenika iz logora u Srbiji i u Ustaškoj Hrvatskoj. 4. maja stigla je jedna velika grupa zarobljenih partizana i njihovih simpatizera iz Čačka. Odmah posle toga počele su da stižu i velike grupe zatvorenika iz ustaških logora u Jasenovcu i Staroj Gradiški. Dakle, to je bilo vreme veliko priliva zatočenika, međutim, i sam logor je umeđu vremenu i promenio ime. On više nije nosio naziv jevrejski logor Zemun, nego je dobio novo ime u skladu sa novom namenom logora. Od početka maja 1942. godine logor na Beogradskom sajmištu nosi službeno ime Anhaltelager Zemlin, odnosno prihvatni logor Zemun, kako se prevodi taj. Iako po imenu to nije bio koncentracijni logor, kao što su bili i veliki koncentracijni logori u Nemačkoj i okupiranim zemljama, uslovi života u ovom logoru, kako se pokazalo, bili su veoma slični uslovima života u tim logorima. Kao što ime kaže, logor je trebalo da služi za kraće ili duže zadržavanje ljudi koji su trebali da budu upućeni u druge logore. Znači, to je trebalo da bude neka vrsta distributivnog centra za upućivanje u koncentracijalne logore u Nemačkoj ili u okupiranim zemljama. Commando camp, but second period of the camp when Jews were killed and in May 1942 on the same place Anhaltelager or detention camp Zemlin this is the second part of the story about Sajmište camp. From 42 or maybe from 43, because this guy, he's Serb, and he was in the camp at first as a prisoner, and after that he was he became part of command because he was very very. But the Germans. Others were Germans, of course. Unteroffizier. You can't see the commander and of the camp. And he took a picture or not? Yes. But he served. He was sentenced after the war as a war criminal. And he was condemned to death? Of course. The others escaped to Germany and somewhere, I don't know where. South America. Yes, South America. This guy, his name was Zulzer. He was one of the most cruel members of commando. But it seemed to be kind. Of course. It was nothing. But not for four people. But. And these prisoners were sent from here, from Sajmište camp, to this camp. Who had taken these pictures? Germans, I think. And I don't know the real history of these pictures. These are from Yugoslav War Crime Commission. Some prisoners were coming also from Jasenovac, no? Yes, of course. Many of them were sent from Jasenovac and to be sent to Norway or another camps. Okay. There was an agreement
between Eugen Kvaternik, head of the whole police in Croatia, and August Meissner, head of police here in Serbia, to build railway roads mm-hmm. and so on and so on. Yeah. Kao što sam rekao, to leto 1942. godine bilo je vreme masovne smrti u logoru na Sajmištu. Prema izveštaju nemačkog lekara zaduženog za logore u Srbiji, od 25. avgusta 1942. godine dnevno je umiralo 100 zatočenika. Mrtvi su, dakle oni koji su umrli ili su bili ubijeni, jer mnogi od njih su ubijeni od batinama, odvoženi su iz logora na groblje, na jevrejsko groblje u Zemunu i sahranjivani. Kasnije je deo mrtvih zatočenika sahranjivan i u blizini sela Bežanija. Ako govorimo o političkoj pripadnosti zatvorenika, radilo se delom o pripadnicima partizanskog pokreta otpora, dakle komunističkog pokreta otpora. Delom među zatvorenicima bili su pripadnici rojalističkog pokreta otpora. Veliki broj zatočenika je ubijan, batinama je ubijan. Mnogi zatočenici su umrli u logorskoj bolnici u paviljonu Nikole Spasića. Međutim, mnogi su ne samo delimično su upućivani iz bolnice u susedni mađarski paviljon, koji je u susedstvu bolnice bio mađarski paviljon u kojoj je deo zatočenika upućivan radi ubijanja. E, to je paviljon paviljon mađarske postoji i danas i služi za stanovanje ljudi. Među zatočenicima je postojala neka vrsta organizacije i svojevrsnog otpora. To se pre svega ogledalo u pomoći u deljenju hrane, u pomoći lekara zatvorenicima. Naime, zatvorenici iz okolnih sela mogli su da dobijaju hranu iz kuće. Ja sam Borka Vasić. Sada ću vam kazati istoriju 1941. godine za vreme rata. Šta se dešavalo moje porodici, to jest ocu moje majke i bratu moje majke. Jako, jako puno Roma je odatle deportovano. Neki su deportovani za Novi Sad. Neki su deportovani za Beograd. Neki su deportovani Beogradu Topovske šupe, gde su oni ubijeni. Da li su ubijeni na putu za Jabuku preko Pančevačkog mosta? Da li su ubijeni u Jajincima? Ili ovde, ili su deportovani odavde, pa su negde na neko mesto, možda koje se još i ne zna, ili u nekom logoru, drugome premeštenom, to nikada nismo mogli da saznamo. I moja majka to nikada nije mogla da sazna. Topovske šupe su bile zbirno mesto. Tu su se prvo dovodili deportovani Romi i Jevreji.
I tu je rađen odabir. Gde će ko biti deportovan? Ko je došao za Staro sajmište, znalo se da oni će biti streljani. Retko ko je mogao odatle da izađe, da ode, da bude u logoru negde smešten, drugome u radnom logoru, u Nemačkoj ili ne znam gde, ko je ostao u Topovskim šupama i odatle su vršeni odabiri za streljanje isto i za deport za radne logore. Tu je bilo jako puno dece u Topovskim šupama. Tu je bilo Roma okolina Beograda, dosta, jako puno. Iz Mirjeva, gde ima jedan preživeli dan danas koji je logoraš, jedan jedini čovek ostao je živi. On je tada bio dete, možda svojih 12 godina koji je imao. I on je doživeo malte ne kraj rata u tom logoru Topovske šupe. Znači, Topovske šupe su bile za prvu, kako da se izrazim sada, tu su ih prvo dovodili i odatle su ih razvrstavali. Gde će ko da ide? Znači, za to su služile Topovske šupe. E sad, šta se još dešavalo u Topovskim šupama? Odatle je moglo i da se pobegne. Bilo je mesta gde je moglo da se pobegne. E kad se to desilo, kad su neki pobegli, onda Nemci da bi ovim drugima dokazali i pokazali kako prolaze oni koji beže, napravili su vešala na sred Topovskih šupa u krugu tu i te, ta vešala stoji i dan danas tamo. Onda su obesili ljude i dali do znanja ovim drugima u prisustvu svih logoraša. Morali su da gledaju kako ih bese da bi ne bi i oni sutradan uradili tako nešto da bi pobegli iz logora. Бои на поступах к Белграду закончились полным разгромом противника. Первая линия немецкой обороны, опоясавшая город, прорвана, и танки генерала Жданова устремились к предместью Белграда. Koji su se stvarno borili i koji su stvarno pomagali našoj vojsci, partizanima, da se oslobodi i Beograd i ostatak Srbije, su bili Rusi. Od 12. do 20. oktobra su trajale žestoke borbe sa ostacima nemačkih armija na jednoj strani i Rusa i naših partizana na drugoj. Može se reći da je to 20. oktobra 44. da je oslobođena. Praznik pobjede bil odmečen торжественным многолюдным митингом. От имени воинов Красной армии выступил генерал-лейтенант Жданов. В боях, скрепленная кровью, закалена наша нерушимая дружба, дружба братских славянских народов. От воинов маршала Тита отвечал генерал-лейтенант Пеко Дапчевич. Светлый час освобождения нашей Родины, первое слово любви и благодарности мы обращаем великому маршалу Сталину. Kada su osjetili da gube bitke,
Njemci su pohitali, zatvorili to veliko stratište visokim zidovima, paravanima i počeli otkopavati i paliti to. Kažu da je jedno 3, 4 do 7 dana bilo užasno, nemoguće proći tu od lošeg mirisa. Zašto kažem to? Zato što su, znajući da je 44. 40. Da, rat već počeo da pada, 45. se bliži, da, oni šalju kamione po Jevreje u Vojvodinu, ne puštaju nikog da preživi, namjesto da šalju vojsku na bojišta gdje bi mogli da se tu... Tako su oni izbrisali sve podatke o sajmištu i mi danas nemamo imena ljudi koji su stradali na sajmištu. Avant-hier, il y a un habitant de Staroj Sajmište qui nous a dit qu'il habitait là depuis très longtemps, depuis l'après-guerre, et que lorsqu'il avait construit les fondations de sa maison, de son immeuble, je ne sais pas, il avait trouvé des ossements humains dans le terrain de Staroj Sajmište. Posle rata, posle završetka rata 1947. tada ta vlast, UDBA se zvala, oni su radili neki spisak da bi znali barem okvirno koliko je Roma, Jevreja, Srba i drugih ljudi ubijeno, da bi imali približno neki broj. Onda su puštali filmove koje su oni zaplenuli. Oni su je pregledali i došli su do nekih podataka, ali nisu imali imena i prezimena. Onda su puštali te filmove i molili su ljude da dođu, to je išlo preko Crvenog krsta, da identifikuju ako neko može da identifikuje svoga. Moja baba, mamina mama, Pavlija Vasić se zvala, došla je za Beograd. Ona je identifikovala svoga supruga, moga dedu Milana i njenoga sina. On je tada imao 14 godina, bio je jako mlad. Ona ih identifikovala, imali su uniformu, onu prugastu za zarobljenike i imali su brojeve, tu ispisane brojeve. Ovako su stajali mirno pored zida i tada ih je baba, to je bilo njeno zadnje viđenje u stvari, živih njih, i onda je rekla: stop, stanite, ovo je moj muž. I ovo je moj sin. I onda, znači, na osnovu takvih dokaza se upisivala imena, prezimene i datumi rođenja. I tako se dolazilo do broja nastradalih i nestalih. Znači, moja majka nikada nije mogla da sazna gde su oni, da ni njihove koste nismo mogli da pronađemo. Znači, ništa. I to je tako ostalo. Moja majka je umrla 1991. i uvijek je bila tužna, uvijek je imala nostalgiju prema nekima. Uvijek je govorila: deco, pazite se, mi smo Romi. I vidjela je i 1991. šta se dešava i čemu to vodi.
Maybe we can ask somebody from Italian pavilion. Maybe we'll let us in. And here, in the tower, there is a lot of Italian. Penzije vaši grije dolaze. Ovdje nemaju ni grijanje, nemaju, mada i uopšte ne, u redku, 10-15 minuta dođu i možda ima neko, nema, možda sa strane, ako prođete, možda su... Hoćete nas malo povesti, ajte da malo prošetamo ovdje, pošto vi ste ipak staroseljeni, neće ništa... Ma znam, ali zaista nema potrebe. Suviše sam ovaj, indisponiran, da bi dovoljno što živim ovdje u ovoj zgradi, da bi pričao još o tome. A vi baš živite u italijanskom paviljonu. A recite mi, Lemir Bekri živi u turskom paviljonu. On je, ste bili iza, niste? Nismo. Ja mogu da vam pokažem. Ajde, pokažete. Ajde, he's going to show us where Emir Bekrić, this young athlete, he's living. Yes. And this young man is living in Italian pavilion. Mm-hmm. And he's not very satisfied about it, because it's not... Not easy life, I yes, think. Yes, yes. Jel tako? Building. Building. Life. Too scary for life. City of Belgrade gave this place to the painters, some of the tower, Italian pavilion, Czech pavilion, and some, you see a lot of these barracks, they after the Second World War, youth, how do you say, youth brigades, youth, socialist youth, they built a new Belgrade, this part of the left side of the bank. Of river Sava, so they put their main urban planning institute was here in Spasic, how do you say, pavilion, and they make a master plan from 1950s. It's a very important master plan of city of Belgrade in 1950s. So all these brigades of young people was living there. They've been digging around, doing with this ramp to put a sand there. This is probably inspired by the avant-garde city, like Germans' suggestions of the Bauhaus and something like this. So everything is in a right position. Between all this, it was a lot of, they had the gates, then they prepared for the routes around, and all this infrastructure, it was very, very interesting, and they had great ambitions for this. In the Urban Planning Institute of Belgrade, it was prepared that detailed urban plan for the old Belgrade fairground. And according to this plan, it has to, because in 1987 this this territory was announced as a cultural heritage, so it is protected
Yes. And you cannot do anything mm-hmm. here. So they decided to make urban, detailed urban plan. You can read about this mm-hmm. there. And nothing was done for this plan, but only this memorial yes. sculpture was put in 1995. Mm-hmm. So probably they wanted to keep everything to make again like a sort of fair and sort of mm-hmm. museums, but it's a very complicated to say because I'm not sure that everybody will know. But I know that industrial archaeology mm-hmm. Recognize this place like a very important artifact. Mm-hmm. So I think that they will try to preserve it in that way too. And then we had some talking with students of architecture, what they think, what shall we do with this? Mm-hmm. How their ideas about the future for Belgrade Fairground. So we had a four workshops and they give us our suggestions and they defend in these suggestions how they see this like a cultural center or something like that. Then we had a round table, the future, what shall we do? And all these urbanist, architect, culturalist, journalists, they've been thinking, they've been talking mm-hmm. what's going on and what shall we do, and we prepare some conclusions, so-called like suggestions for the city, what shall we do in the future with this place. Vidite, 2009. Naša su deca morali da idu ovako ispod balonima da idu preko da pune vodu. Policija nas čuvala skerovima unutra zbog univerzijade i puta koji se radio tu. To smo sve mi ovde pretrpeli. I sva ovakva naselja neformalna, Carton City naselja, vidite. A ovo nije daleko starog sajmišta. Odavde do sajmišta nema 10 minuta. I kako da me to ne asocira na logor? Znači, moj deda je ubijen u logor. Moj ujak je ubijen u logor. Komšije moje majke su, familija moje majke još dalje je poubijana, sva po logorima. Pa šta trebamo i mi? I mi trebamo. Tuga. I sramota. U 21. veku. Toliki fašizam. I toliki nacizam da se opet rađa. Neka vidi ovaj svet da li treba to da dozvoli. Da nemamo više logore, da živimo normalno, da se krećemo normalno. Ovde kad padne mrak, ja ne smem u gradu da ostanem više od 6 sati. Čim dođe 6 sati, ja bežim, dođem u ovaj logor ovde, zaključam se. I ne palimo svetlo napolje, da se ne vidi da živimo ovde. Da nas ne bi ubili sa mosta od ozgore. E, to je geto. To je logor. Znači, to su i danas logori, ali nevidljivi. Nevidljivi logori. Thank you.
ovaj grad je, ja volim Beograd, lud, ludi grad. U najpozitivnijem smislu. Ljudi su vrlo kreativni i mogu od svog luksuza i komotnosti da oduzmu mnogo da bi ostvarili neki cilj. To je ideja koja ih vodi mnogo više nego komfor. Su ovdje ljudi rešili da opraštaju i da žive veselije. Ima nas koji smo rešili da živimo veselije i da živimo kako najbolje što možemo, ali ne praštamo. Pa ti ja rezum, ti si u pravu. Možda ne zaboravljamo ili zaboravljaju. Ja ne praštam, a ovakve koje ja imam.